neko kuče je izgrizlo slušalice. Gde ste? Šta radite? Ko je izgrizo ovo? Ko je izgrizo ovo? Gde ćeš ostaviti? Gde ćeš? Ko je izgrizo slušalice? Je li Astor? Nije. Ko je izgrizo slušalice? Ko je izgrizo slušalice? Ja. Ko je izgrizo slušalice? Ne liži me, Astore. Šta je ovo, Ljubice? Šta je ovo, Ljubice? Ko je izgrizo ovo? Ko je izgrizo ovo, Ljubice? Pogledaj me, Ljubice. Ko je izgrizo ovo? Ljubice. Šta je ovo? Ko je ovo uradio? Ko je ovo uradio? Jesi ti, Aki? Nisi. A ti? A si ti? Ja, nisi dobro. Ko je izgrizo ovo? Ko je izgrizo? Ko je izgrizo slušalice? Sram te bilo, Ljubice. Sram te bilo, Ljubice.